Godinama unazad imamo izvanrednu saradnju sa Savetom Evrope i Rom Actidom, gde aktivno učestvujemo u prepoznavanju problema i potreba romske nacionalne manjine na teritoriji grada Niša. I ove godine uspešno organizovanom akcijom i raspisivanjem javnog poziva naši Romi su se prijavili za njihove prioritetne potrebe u vidu ogrevnog drveta ili šporeta. I ono što je meni posebno drago je prekvalifikacija, edukacija za gerontodomaćice i negovateljice. Danas ste videli u prepunoj sali, puno njih je dobilo, ali moram da naglasim da mi i iz lokalnog plana akcije za poboljšanje položaja Roma i Romkinja na teritoriji grada Niša do ove godine i ove godine smo izdvajali po 10 miliona dinara upravo za prioritete koje su iskazali pripadnici romske nacionalne manjine. U ovom trenutku radimo izmenu i dopunu lokalnog plana akcije, tako da ćemo i za narednu budžetsku godinu predvideti određena sredstva upravo za rešavanje njihovih prioritetnih problema na teritoriji grada. Tako da zaista veliko hvala još jednom Rom Actidu, veliko hvala Savetu Evrope, koji u partnerstvu sa gradom upravo pomaže da osnažimo naše pripadnike romske nacionalne manjine, kao najbrojnije nacionalne manjine na teritoriji grada. Meni je zaista drago što sam danas ovde, što mogu da vas pozdravim. Ne bih mnogo govorila o suvoparnim stvarima, više bih voljela da izrazim zadovoljstvo što sam ovde sa vama i da vam predstavim samo jedan mali deo programa Rom Acted u kom ste bili uključeni i zbog koga ćete danas i dobiti ove odluke danas koje su spremne za vas. Kao što je najavljeno, ja sam Marina Vasić, ja sam programska menadžerka, regionalna programska menadžerka Rom Acted programa. Ovaj program, osim u Srbiji, takođe se implementira na Zapadnom Balkanu i u Turskoj. Osim grada Niša, takođe postoji još 79 lokalnih samouprava u regionu gde se takođe radi ova ista metodologija. Ovo zašto smo danas ovde je deo jedna od aktivnosti malih grantova, to jest malih projekata koje smo zajedno koncipirali i implementirali sa lokalnom samoupravom. Znači, sve ovo što se radi u Rom Acted programu, zahvaljujući našem facilitatoru Turkenu Recepiju, njemu moram posebno da se zahvalim, jako mu zvoni telefon, i naravno Dušici i celoj lokalnoj samoupravi u okviru grada Niša za podršku, jer živimo u takvom vremenu gde nije lako identifikovati potrebe, jer ih je mnogo, i izdvojiti ono što je možda najurgentnije. Ono na što smo mi obratili posebnu pažnju ovde u okviru teritorije grada Niša je poboljšanje, znači, svakodnevnog života. To su neke stvari koje možda neki drugi projekti ne bi prepoznali, ali kod nas nema manjih ili većih prioriteta. Znači, ako je ogrev vaš prioritet, to je ono što program sam mora da otvori vrata prema tome kako bi dobili ono što vi kažete da je prioritet. Evo, vi ste danas dobili mogućnost da uradite prekvalifikaciju. Šta ćete nakon završene prekvalifikacije i koje su planovi? Nadam se da ću se baviti ovim poslom, jer zahvaljujući ovom projektu u mogućnosti mi je da usavršim svoje obrazovanje, jer mi Romi jesmo obrazovani ljudi, ali sticam okolnosti i mogućnosti nismo u stanju da se školimo. I nadam se da ću, zahvaljujući ovom projektu, i imati zaposlenje. Vi ćete nakon ovog završenog kursa biti, znači, gerontodomaćica i onda, s obzirom da grad i sada ima veliku potrebu za broj gerontodomaćica, sigurno vas čeka i posao. Koliko to znači za egzistenciju vaše porodice? Mnogo, zato što imamo četvore dece, maloletne dece koje se školuju, tako da će biti od velike značaje. Ja sam Usinović Elebija, dolazim iz selo Kamenice. Samo hrana majka sam četvoro dece, znači mi šporet puno, zato što nisam u mogućnosti bila sebi da priuštim nov. I to je to. Hvala vam svima. Jel deca idu u školu? Ide, deca idu u školu, sin mi završava fakultet i tako. A kažete mi, koliko vam znači podrška ovako jednog programa kao što je Rom Acted i grada Niša, kada se seti, s obzirom da dete ide na fakultet, verovatno je dobila i stipendiju kada je bilo dodela? Da, ali prvi put je dobio, sada smo odbijeni, ne znam zašto, puno su odbijeni, tako da znači mi puno. Nisam znala za ovu romsku organizaciju, došao je brat Turkijan u selo Kamenica i rekao je da želi da nam pomogne, da nam dodeli šporet. Hvala vam puno i to je to. Ja sam Tatima Alji, imam petočlanu porodicu, živimo u Nišu,
ulicu Šljaka. Dobili smo ogrev, to nam mnogo znači, tako da zahvaljujem se svima koji su učestvali na ovome, što nam pružili ovu pomoć. U Srbiji smo dodelili 13 ovakvih projekata. Polja projekata su zaista različita i kao što sam i naglasila prethodno, to je više ono što je sama zajednica rekla. Do 200.000 evra je suma tih projekata, što opet kažem nije mnogo, ali je s druge strane i simulacija procesa kako to treba da izgleda taj dijalog participativni između lokalne samouprave i same romske zajednice. A ono što ćemo već naredne godine rešenjem gradonačelnice formirati savet za rad sa nacionalnim manjinama na teritoriji grada Niša, koje žive i rade u našem gradu, gde ćemo upravo prepoznavati ne samo probleme i potrebe romske nacionalne manjine, nego svih nacionalnih manjina koje žive i koje su integrisani prosto u društvu u našem gradu. Meni je negde posebno drago da smo mi kao grad ove godine stipendirali veliki broj dece, đaka i studenta romske nacionalne manjine. Ja verujem u to da ćemo i sledeće godine možda imati i povećan broj đaka i studenta koje će grad podržati u njihovom obrazovanju, i to jeste negde nama prioritet, upravo staviti akcenat na obrazovanje dece romske nacionalne manjine. Mi smo sa Ministarstvom za rad, boračka i socijalna pitanja, ali i sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave ušli u projekat zapošljavanja visoko obrazovanih Roma u našim javno-komunalnim preduzećima. Moram da vam kažem da imamo pripadnika romske nacionalne manjine, recimo, jedan od onih koji radi u Centru za socijalni rad, gde zaista se pokazao kao izvrstan saradnik. Takođe i Niš Stan, koji je imao potrebu za ekonomistom, gde sada razmišljaju o tome da po isteku ovog projekta sa njima se zasnuje i radni odnos na neodređeno vreme. Tako da, zaista je velika podrška gradu što se oni integrišu i što prepoznajemo upravo njihove potencijale i kapacitete. Verujem u to da ćemo i naredne godine imati i veći broj onih koji ćemo i zapošljavati kao visoko obrazovane, ali i koje ćemo finansijski podržati u obrazovanju kada je reč o studentima i đacima romske nacionalne manjine. I zaista veliko hvala svima koji zajedno sa gradom pomažu da integrišemo i poboljšamo život i standard pripadnika romske nacionalne manjine. Mi imamo veliki problem i kada je u pitanju stanovanje. Ajde da kažem, u pojedinim delovima grada gde moramo i gde upravo sa njima, sa pripadnicima romske nacionalne manjine, prepoznajemo i rešavamo probleme. Mi smo sada u velikom projektu ozakonjenja objekata u romskim mahalama, gde takođe smo podržani od Saveta Evrope. Uradili smo projekat da ćemo od njih dobiti sredstva upravo za ozakonjenjem objekata u niškim mahalama. Trudimo se, radimo zaista sve što oni prepoznaju i nama ukažu da jeste prioritet, da kao grad rešavamo do kraja i naravno narednih godina. RomActed program u Nišu se sprovodi od 2017. godine, dakle mi smo aktivni već šest godina. U tom prvom RomActedu smo imali stvarno mnogo dobre rezultate i zbog toga smo i ušli u drugi krug, RomActed 2, i u ovom drugom krugu, da tako kažem, imamo baš skromne rezultate. Ono što hoću da napomenem jeste da za ove dve godine u drugom krugu RomActed programa mi smo imali nekih 40-ak sastanaka sa pripadnicima romske zajednice i predstavnika institucije, i ono što je važno da ovaj program u stvari prepoznaje prioritete romske zajednice i svojom metodologijom probleme Roma, odnosno romske zajednice, približava donosiocima odluka. Dakle, u stvari se prikazuje to dobro upravljanje lokalne samouprave, s druge strane približavanje, kao što sam i rekao, pripadnika romske zajednice donosiocima odluka. Ono što je RomActed program omogućio,
jeste da na osnovu prioriteta, dakle na osnovu onoga što su iskazali kao potrebu pripadnici romske zajednice, jesu da je 16 porodica dobilo šporet Smederevac, 16 porodica su dobili po 2 metara drva, dakle ogreva, 10 ljudi dobit će dakle, prekvalifikacije za gerento domaćice i naravno ideja je da kad se završi taj kurs, osnujemo i nevladinu organizaciju koja će se baviti pružanjem pomoći starim i iznemoglim licima, a da ti ljudi koji su završili taj kurs u stvari budu deo te priče, odnosno te nevladine organizacije i da grad na neki način pomaže u osnaživanju, odnosno finansiranju tog rada. Takođe, 10 porodice su dobile stolariju u vrednosti do 200 evra i ono što je takođe važno, što se istaklo, jeste da imamo 5 preduzetnika koji su takođe dobila po 200 evra vrednosti, dakle za ono što im treba za započinjenje svog biznisa. Dakle, imamo manikire, pedikire, frizere, imamo jednog čoveka, dakle, kome smo dali i on je automehaničar pa dijagnostiku. Dakle, uglavnom je prepoznato ono što je pripadnicima romske zajednice potrebno. Naravno, ovaj projekat nema neku veliku vrednost u financijskom smislu, dakle nekih 15.000 evra kroz dve akcije, dakle jedna akcija je 5.000 evra i druga je 10, i kad se sve to zbirno pogledno, da je to 15.000 evra. I eto, samo hoću da iskoristim priliku da se zahvalim svim članovima lokalnih akcionih grupa, jer ovaj program, dakle, u svakom naselju imamo lokalne akcione grupe, koordinatore, zamenike tih grupa. Dakle, uključeno je da nekih sigurno 35 članova iz romske zajednice u sve te grupe, dakle Beograd Mala, 12. februar, Crvena zvezda, imamo u naselju Pantelej, Lag, takođe imamo i u Kamenici. Dakle, to su ti ljudi, dakle, koji su bili deo cele ove priče i nadam se da će i dalje ostati. Vrlo mi je drago da kažem da je grad Niš, pripadnici romske zajednice kao i ja, jesmo porodica Romake programa.